Drugarice i drugovi socijalisti, poštovani gosti, kažu da u politiku treba ulaziti bez emocija, ja evo moram da počnem sa emocijama i da kažem da mi je velika čast, lično i zadovoljstvo što mogu da učestvujem u radu na prvom kongresu Socijalističke partije Republike Srpske i da istovremeno u ime delegacije i u ime rukovodstva Socijalističke partije Srbije poželim vam mnogo uspeha u današnjem radu i u budućem radu. Prvi kongres socijalista Republike Srpske je rezultat upornosti socijalista. Upornosti iz razloga što i pored svih teškoća u kojima ste radili, vi ste došli danas do pozicije da je Socijalistička partija Republike Srpske jedna već moćna partija, organizovana partija i kadrovski sve jača partija. Tu upornost koju ste vi pokazali rezultirate danas sa ovim kongresom i stvarate time mogućnost da možete da realizujete vaš program koji će danas i formalno usvojiti. Prvi kongres socijalista Republike Srpske je znači sada mogućnost da usvojite sve što je neophodno od vaših programskih ciljeva, da nakon toga odredite ekipe, timove koji će te programske ciljeve da odrađuju, da odredite rukovodstvo od samog predsjednika pa nadalje i da na tim osnovama tu upornost koju ste uložili ozvaničite konkretnim rezultatima u narednom periodu, ali ta upornost koju ste vi uložili niste uložili da biste došli samo na vlast, već zato što smatrate da preko vašeg programa možete da obezbedite građanima Republike Srpske bolji život na osnovama programa, a taj program se zasniva da građani Republike Srpske žive znatno bolje, da žive ravnopravnije, da žive u solidarnosti, u delu socijalne pravde i u delu ukupnog standarda života znatno bolje nego do sada. Ja sam ubeđen da će se nakon kongresa sve ovo o čemu ćete danas raspravljati i što ćete usvojiti i realizovati u narednom periodu. Prvi kongres je i kongres budućnosti, ne samo za socijaliste. Iz razloga što i vi ovde ste zapisali mir, obnova i razvoj. Odnosno, socijalisti Republike Srpske su odredili nacionalni interes građana Republike Srpske, a to je ekonomski oporavak. Mi napokon moramo da kažemo da mi sve možemo pobediti i one koji su protiv nas samo ekonomskom jačinom i ekonomskom obnovom. I iz tih razloga socijalisti Republike Srpske su odredili baš izuzetno dobru osnovu za ovaj kongres i sve ono što treba da rade u narednom periodu. A to ćete postići, ja sam ubeđen u to, jer potencijali u Republici Srpskoj postoje kadrovska rešenja i na tim osnovama sigurno je da ćete doći do tog konačnog cilja. Izbori koji su pred vama su veoma važni, jer bez pobede na tim izborima onda ono što ćete zapisati na kongresu neće se moći ni odrealizovati, niti napraviti pravi efekat. No, ako se kaže da je ekonomski oporavak budućnost građana Republike Srpske, a da to kažu socijalisti, onda građani kada budu birali svoju budućnost na izborima, onda će glasati u svakom slučaju za socijaliste, jer socijalisti su budućnost Republike Srpske, budućnost građana Republike Srpske u zajednici sa svim ostalim levim partijama koje deluju na ovim prostorima. Imate veliku odgovornost, imate i mogućnosti, jer iza vas, iza vašeg rada i sa vama su socijalisti iz Srbije. Hvala. Drugarice i drugovi, socijalisti, delegati i poštovani gosti, iza vas i za svih građana Republike Srpske i Bosne i Hercegovine ostalo je vreme rata, sukoba i razaranja, ogromnog stradanja naroda, brojnih tragedija koje uvek imaju lični pečat. Nad ljudskim naporima sačuvana je sloboda,
teritorije, izboreno pravo na ravnopravnost, zaštitu i poštovanje građanskih i nacionalnih prava. Mirovnim sporazumom međunarodna zajednica je verifikovala Republiku Srpsku, nastojanja srpskog naroda da opstane, da zaštiti i sačuva na ovim prostorima. Sada je najvažnije da se okrenemo miru, obnovi i razvoju. To su najvažniji ciljevi i najpreći interesi svih građana Republike Srpske. Samo u miru, istrajnim i mukotrpnim političkim radom moguće je konstituisati Republiku Srpsku kao savremenu demokratsku zajednicu. Obnovom razrušene privrede, infrastrukturnih objekata, brojnih materijalnih dobara stvaraju se pretpostavke za normalan život ljudi, za zbrinjavanje izbeglica i povratak na njihova ognjišta. Taj proces neće biti ni lak, ni jednostavan. On zahteva realne programe, materijalna sredstva i ljude sposobne da to realizuju. Ipak, ovi ciljevi, da bi bili realizovani, traže pre svega jedinstvo. Svi pojedinci, organizacije, privredne strukture, obrazovne ustanove, političke snage kojima su ciljevi mir, obnova i razvoj, moraju se objediniti da bi se ti ciljevi pretvorili u stvarnost. Time će se potvrditi da Republika Srpska može da se uredi kao savremena pravna demokratska tvorevina koja ima privredne potencijale sposobne da nađu svoje mesto na tržištu, koja može da stvori solidnu materijalnu osnovu za razvoj, opstanak ljudi na svojoj teritoriji i njihov normalan život. Samo jednim širokim pokretom, jednim frontom za mir, obnovu i razvoj može se jačati svest i pokrenuti široka aktivnost za revitalizaciju Republike Srpske i boljitak naroda. Ovaj zadatak nije ni lak, ni jednostavan. Miru, obnovi i razvoju suprotstavljaju se snage koje misle da se interesi Republike Srpske mogu braniti ratom, koji Republiku Srpsku ne žele da vide kao pravnu državu, nego kao nedefinisan prostor za zadovoljavanje ličnih, privatnih interesa i potreba uz razne špekulacije i kriminal svake vrste, koje ne žele da se smanje ogromna socijalna rastrojavanja koji Republiku Srpsku žele da grade na idejama i principima koje je vreme pregazilo, a narod odbacio. Socijalistička partija Republike Srpske i ovim kongresom pokazuje da na ovim prostorima snage koje su za mir, obnovu i razvoj odnose pobedu. Jačanje socijalističke partije potvrđuje da se taj pokret, da se taj savez za mir i obnovu i razvoj svakim danom uvećava. Na vama je i obaveza i odgovornost da se ciljevi koje ste zapisali u vašim programskim dokumentima borite političkim sredstvima i da vašim delovanjem umnožavate saveznike koji će biti spremni da se angažuju na realizaciji tih ciljeva. Uveren sam da ćete u tome uspeti. Svaki dobronameran građanin Republike Srpske zna da se samo u miru, uz ogroman rad, na obnovi, uz uporno nastojanje za razvojem, mogu postepeno eliminisati posledice rata, pokrenuti privreda, oživeti sela, obezbediti redovno školovanje i lečenje. To su interesi i potrebe pre svega onih koji su najviše stradali u ovom ratu, oni koji su ostali bez svojih domova, bez svojih najbližih invalida. Budite uvereni da će Srbija biti u tom savezu. Građani Srbije će kao i do sada... Građani Srbije će kao i do sada pomagati sve one koji su za mir, obnovu i razvoj. Mi ćemo pružiti humanitarnu, privrednu, materijalnu, kulturnu, političku i svaku drugu podršku da Republika Srpska ostane i razvija se uz puno poštovanje i striktno sprovođenje mirovnog sporazuma. Uveren sam da će Socijalistička partija Republike Srpske dati svoj doprinos svojim ciljevima okupljanja pojedinaca i organizacija koje se zalažu za slobodu, socijalnu pravdu, solidarnost i stvaralaštvo i uvek je to predstavljalo garanciju boljeg života ljudi. Ispravnost ovakve vaše politike će se svakako sigurno i pokazati na predstojećim izborima. Zbog vaše rešenosti da se angažujete na ovim idejama i principima i da doprinesete obnovi ekonomskog i kulturnog razvoja i života u Republici Srpskoj, ja pozdravljam prvi kongres Socijalističke partije Republike Srpske i želim vam puno uspeha. Hvala drugu Tomiću. U ime Jugoslovenske udružene Ljevice. Poštovano predsedništvo, poštovani delegati i gosti, drugarice i drugovi. Izuzetno mi je zadovoljstvo da u ime Direkcije Jugoslovenske Levice pozdravim rad vašeg kongresa i zaželim vam uspeh u radu.
Jugoslovenska levica se zalaže za jačanje i objedinjavanje svih levih snaga, kako u Srbiji, u Saveznoj Republici Jugoslaviji, tako i u drugim prostorima bivše Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. I u tom pravcu pozdravljamo jačanje Socijalističke partije Srbije u Republici Srpskoj i želju za objedinjavanje svih levih snaga u Republici Srpskoj kako bismo stvarali jednu novu, modernu i demokratsku levicu za novi milenijum koji je pred nama. Vaš program i ciljeve koje ste zacrtali može ostvariti samo levica i niko drugi. Jer ti ciljevi, kao što je mir, za čega je levica od početka, kao što je ravnopravnost svih ljudi i svih naroda, su osnovni postulati u politici i idejama levice. Jer rat koji smo, nažalost, svi preživeli, neki na frontu, neki pod sankcijama, svi zajedno veoma teško i veoma teško podneli sve žrtve koje su bile u njemu, pre svega ljudske, pa i materijalne, je, moramo to priznati, doveo sve narode u bivšim jugoslovenskim republikama da su danas gubitnici. I zato, na kraju, želim da vam kažem da jugoslovenska levica želi Socijalističkoj partiji Republike Srpske u zajedničkom frontu sa svim levim snagama pobedi na predstojećim izborima i tako učini sve za bolji i srećniji život većine ljudi. Hvala i živeli. Hvala. U ime Saveza komunista pokreta za... Drugarice i drugovi, danas sam srećan i ponosan iz dva razloga. Jedan zato što stojim na zemlji svojih nikad umrlih predaka, zemlji koja je ponovo slobodna. Zemlji koja je slobodna i zemlji koja je mirna. A drugi razlog zato što vidim da ovde i na ovom mestu prestaju svađe na levici. Jednom za svagda. Više nije važno ko je bio stariji, ko je bio preči, sada smo svi ono što treba da budemo, dakle da budemo deo jednog fronta, da budemo deo jednog bloka, da budemo deo jedne ideje koja nam je svima i onako zajednička. Kada kažemo mir, obnova i razvoj, mi mislimo svi isto, bez obzira na kojoj se strani nalazili i bez obzira da li će u ovim teškim i smutnim vremenima prolaziti sve onako kako mi mislimo, važno je da mislimo zajedno i važno je da mislimo na dobrobit svih građana Republike Srpske i Savezne Republike Jugoslavije, a to je najvažnija stvar u ovom trenutku. Kada govorimo o bloku levice, onda mislimo o tome da sve naše manje ili veće ideološke i slične razlike pomerimo u jednu stranu i da omogućimo levici kao takvoj da stvori jedinstvo, da stvori ideju i da stvori vreme i zemlju za koju vredi živeti i za koju se vredi boriti, zemlju ravnopravnih, slobodnih i jakih. Na kraju, samo želim da vas pozdravim onim što nam je svima zajedničko, onom rečenicom koju nikada nismo ni zaboravljali, a to je smrt fašizmu, sloboda narodu. This is not unknown to us Cypriots, who 22 years after the artificial division of our people and country still have 1,600... ...for your country was felt far away from its frontiers and has brought home to everyone. As well as the neoliberal attack that harms directly the working people's standard of living. We consider that the left progressive forces, in the broad meaning of the word, should well be... ...abroad in regional and international meetings. U svojim međunarodnim odnosima Akel je radio u tom smjeru. Akel razvije svoje bilateralne odnose sa vašom partijom,
koji se mogu pokazati korisnim za obe strane. We also reiterate our solidarity. I sa vašom vojnom da oslobodite sve zatvorenike sa istraživanjem sudbina nestalih. U ovoj ispravnoj Božji apel će biti na vašoj strani. Najveći broj građana podržavati. Mi smo sigurni da socijalistička opcija treba da pobjedi i u Republici Srpskoj. Dragi drugovi, naša partija predlaže narodu Mađarske svoj put. Stabilni razvoj Mađarske, izjednačena unutrašnja situacija, dobrosusjedski odnos. Na upućenim čestitkama. Se transmit primului congres al socialiștilor din Republica Srpska un călduros salut și sentimentele noastre de prietenie. Dragi prieteni, imam našto prijatnu misiju da u ime Partije Socialne Demokratije Rumunije, vladajuće partije u Rumuniji, da vam prenesem prvom kongresu socijalista u Republici Srpskoj jedan topao pozdrav i naša osjećanja prijateljstva. Prijatelji izrađivali su u mnogim omršima. Konfliktu je zona, karadus, a tu da se prenice, nuno majčeo direk i prikaz. Posljedima pokazuje još jedan put da pravo rešenje za probleme jeste mir i poštovanja ljudskih vrednosti, to je jedan evropski problem. Što je vaša politička ponuda i da će na izborima, ovogodišnjim izborima, da folosesc de acest prilej pentru a reafirma sprijinul partidului. Podršku Partiei Socialne Demokratije Rumunije za realizaciju vašeg programa i da vas uverim da smo pored sa vama u toj u tim naporima za reafirmaciju, za demokratske reforme i vašeg društva i integraciju u veliku evropsku porodicu. Dakle, već ti konsekvent, vam govorim sukces i se mi da sam uvijek. Уважаемые делегаты первого съезда социалистической партии Республики Сербии. Poštovani delegati prvog kongresa socijalističke partije Republike Srbije. Президиум Центрального комитета коммунистической партии Российской Федерации мы знаем о тех трудностях, которые пришлось преодолеть вашей партии при ее формировании в 1994 году. Наша партия во многом сталкивается с такими же проблемами. Для нас и для вас проблема заключается в том, что зачастую приходится сталкиваться с недопониманием нашей позиции и смысла нашей борьбы на ликвидацию последствий войны. Международная организация треба да призна право Республике Српской као земли, која је толико страдала, Народе наше земље повезују везе пријатељства и истинскога и истинске и у изградњи новог живота у послјератном периоду.
Коммунисты России и наш народ остаются с вами, дорогие друзья, и сегодня, когда народы Югославии противостоят внешней агрессии правым и шовинистическим силам. Коммунисты Руссии и наш народ остаются с вами, дорогие приятели, и сада, когда народы Югославии су изложены ваньской агрессии и шовинистическим снагама. Что ваша партия в новых условиях сможет предложить народу такую программу, которая позволит найти выход из кризиса, защитить интересы широких народных масс Республики Сербской. Уверены, что даже наш некоторый... Дорогие друзья, разрешите мне передать президиум съезда приветствие президиума нашей партии. Zahvaljujem se na čestitkama, porukama i pozdravima. Už samotná účasť našej delegácie na kongrese hovorí jasnou rečou o záujme a pozornosti složenoj multiproblematici Balkana, koja se nažalost u nekim područjima bivše Jugoslavije rešava vojnim sredstvima. Takisto ako celý svet, aj my s pohnutím a nekľudom sledujeme dramatický vývoj udalosti vo vašej krajine a veríme, že bude čoskoro ukončený mierovými prostriedkami. Iba mier môže zaručiť všetkým účastníkom konfliktu koniec krviprelievania a začiatok rekonstrukcie vojnou zničenia. I verujemo da će ubrzo biti završen mirnim putem. Samo mir može garantovati svim učesnicima u konfliktu. Pri vychádzaní z tohto želania sa nám zdá byť váš politický program konštruktívny a sympatický. Vysoko hodnotíme vašu... Ocenujemo da je vaš politički program konstruktivan i simpatičan. Vysoko vrednujemo vaš napor da se sa njim obratite svim građanima. Svojej vlasti pomôcť dosiahnuť politickými prostriedkami všetky parametre modernej demokratickej spoločnosti. Na osnovu vašeho demokratického družstva. Uvedomujeme si, že po skončení vojny nastanú pre váš národ i vlast ťažké chvíle i zložité úlohy obnovy hospodárstva. Z tohto dôvodu sa na procese obnovy a transformácie vašej spoločnosti prostredníctvom presadzovania slobody, sociálnej spravodlivosti, solidarity, podpory tvorivosti. Informácie vašeho družstva putem nametania slobode, sociálne pravde, solidárnosti i kako će vam uspevati da sprovedete svoj program u život u slučaju uspešnih izbornih rezultata. Podržavamo vas u vašoj nameri da primenite zakon o ljudskim pravima. Голови партії, який одночасно є головою українського парламенту, представника партії, який істовременно є представник парламенту України, Олександра Мороза, Олександр Мороз, вітає перший конгрес Соціалістичної партії Республіки Сербської. Поздравляю перший конгрес Соціалістичної партії Республіки Сербської. І бажаю йому плідної роботи. І желаю йому плідної роботи. В Україні, як і в усіх республіках бувшого радянського... У току наметнутого нам рата і на ізразима спремності за сарадню да у обнові розвою kao što je naša, to predstavlja mnogo više od bilo kakve kurtoazije. Hvala im iskreno. Prilika je ovo da upita... ...socijalisti nosim vam pozdrave socijaldemokrata Republike Srpske sa željom da današnji kongres i vaš današnji rad rezultira donošenjem dokumenata i opredeljenja koji će bitno obogatiti političku scenu Republike Srpske, a na predstojećim izborima i promijeniti aktualnu strukturu vlasti. Mi organizovani u socijaldemokratske Republike Srpske.
Htio bih da kažem da živimo na prostorima koji su nabijeni barutom, dinamitom i celokupnom negativnom energijom. Dukli iz ovog mraka koji postaje gotovo totalna tama. Ubjeđen sam da snage ljevice imaju snage, želje, volje i mogućnosti za to. Upravo ovaj kongres to i potvrđuje. Sa nadom i sa željom da će se ostvariti odluke kongresa, ja vas još jedan put pozdravljam. Privredni i duhovni centar velikog prostora na kome su uvijek dominantno živjeli Srbi. Ona je to, bez obzira na mnogobrojne zavojevače i mnogobrojna razaranja, ostala sve do danas. Ona je to i danas, bez obzira na one koji žele da je zanemare ili čak i ona kada je taj život postao ugrožen. Ginula nam je mladost na granicama otačbine, da bi se kasnije pokazalo da to nisu granice, oči ne kažemo, a mi ćemo ponovo imati svoj glas, našu radiju i našu televiziju. Obećavam to. Ovaj grad je iznjedrio pojedince koji su ustali u zaštitu demokratskih prava, a protiv nadjedućih sila i stav. Kompletne Republike Srpske i Srbije, sve slobodovne građane Republike Srpske. Oni koji nisu za dogovore. Mile Mirković, a neka se pripremi Slobodan Mrdić iz Trebinja. Ugarci i drugovi socijalisti, dragi gosti, poštovano predsjedništvo. Dozvolite da vas pozdravim. U kojima je u toku marta i aprila završena izborna aktivnost u Socijalističkoj partiji Republike Srpske ove regije. Ova aktivnost je završena u 189 mjesnih organizacija i 11 opštinskih odbora u kojima su izabrani novi organi, u koje je uključen veliki broj novih stručnih ljudi koji će u narednom periodu biti nosioci predizborne kako bi pomogla svom narodu da izađe iz ove krize. Možemo konstatovati da smo u vrlo teškim i složnim uslovima uz brutalnom onemogućenju razvijenosti pojedinih opština ujednačena koncentracija stanovništva i stanovnica crna stanovništva je osnovna kada je novo počeo raspolaženje. Pored toga prisutne značajne rezerve uglja, boksita, olova i cinka i drugo. Navedeni prirodni resursi pokazuju da postoje realni uslovi za brži razvoj ove regije. Od industrijskih kapaciteta najznačajniji su u oblasti obojne metalurgije, a to su fabrika glinice za olivine velike pilane u Bratuncu i Vlasenici. U tekstilnoj industriji poznata je vezionica. Industrije kože obuće su veliki kapaciteti u Vijenji i Svaniku sa velikim proizvodima u Vlasenici domaće i strane države. Na poču ove regije su ogromne i one su najtragičnijim gubitkom velikog broja života i nestali, a mnogo veću broju učine teški ratni invalidi. Budući da je briga o porodicama pogubna i briga o svim invalidima ovog rata, prvorazrednim toga različite su u odnosu na pojedine gradove i naselja u ovoj regiji, zavisno od intenziteta borbi koje su vođene ili od toga da li su manji ili druge mosti.